U prvoj utakmici polufinala Kupe Srbije u Lučanima sastoji se Sloboda Point Sevojno i Vojvodina. Početak utakmice zakazan je za 14 sati. Tri sata kasnije u Beogradu se igra druga polufinalna utakmica. Na stadionu u Humskoj Partizan dočekuje večitog rivala Crvenu zvezdu. Uzvratne utakmice igraju se 6. aprila. U dosadašnjem takmičenju za Kup Srbije fudbaleri Slobode odigrali su tri utakmice. U 16. finala oni su u Požarevcu savladali Mladi Radnik rezultatom 3-1. U 8. finala na Megdanu Sevojnu izašao im je Metalac iz Gornjeg Milanovca, ali su Užičani i u tom duelu izašli kao pobednici. U najuzbudljivoj utakmici četvrtfinalnih duela Sloboda Point Sevojno je na domaćem terenu savladala Spartak Zlatibor Vodu rezultatom 3-2. Sutra se igraju prve polufinalne utakmice. Fudbaleri Slobode Point Sevojna dočekuju Novosadsku Vojvodinu u Lučanima. Početak utakmice zakazan je za 14 sati. Malo nam je teško što smo loše startovali, malo nam je samopouzdanje poljuljano, međutim, svi smo svesni koliko nam je bitna ta utakmica. I danas, evo, imali smo jutros jedan trening, imamo popodne drugi, gde ćemo verovatno pričati o tome i mislim da stvarno motivacija neće nedostajati, jer svesni smo važnosti utakmice i nadam se da ćemo svi dati više od 100%, znači da ćemo sutra izboriti što bolje rezultat. Kup takmičenje je tako takmičenje gde se u te dve utakmice rešava sve, totalno drugačije odnosno na prvenstvo i zbog toga mi smo pokazali da znamo da igramo te utakmice i pokušat ćemo da sutra izađemo i odigramo jednu dobru takmičarsku utakmicu. Mislim da u 180 minuta ne treba očekivati neki poseban fudbal, zato što će se sigurno puno toga taktički odrađivati sa jedne i sa druge strane. I u tim utakmicama ono što je najbitnije, gledamo Ligu šampiona, znači najbitnije je da se prođe u narednu rundu takmičenja. Pa ćemo vjerojatno imati pristup i mi i Vojvodina u ovoj utakmici, zato što je Vojvodina faktički bacila sve karte na kup takmičenja i želju da osvoji trofej. Tako da očekujem i sutra jednu tvrdu, tešku utakmicu, a rešavanje statusa putnika u finale kupa verovatno će se rešiti tek tamo u drugoj utakmici 6. aprila u Novom Sadu. Pitali smo i naše sugrađane šta očekuju od sutrašnje utakmice. Sutra se igra polufinale Kupa Srbije u Lučanima, Sloboda dočekuje Vojvodinu. Šta očekujete? Sloboda, pa prošli put sam gledala sa Zvezdom. Pa očekujem pobedu Slobode, naravno. Može li Sloboda u finale? Ja se nadam da može. Bilo bi lepo da je gledamo malo više, kad se završi stadion, da je gledamo malo u našem gradu. A u finalu? Naravno, ja se nadam. Biće teško, ali ja se nadam. Navijam. Da li će moći, biće teško. Zavisi, ako sa Zvezdom možda i prođe, ali sa Partizanom teško. Pobedu Slobode, breći. 2-1, breći, za nas. Možemo li dalje? Pa kako ne možemo, breći. Pobeđujemo, idemo, kup uzimamo i mi. Tako. A očekujem pobedu naših, to je Slobode. Možemo li u finale? Pa sigurno, možemo čak i da osvojimo finale. Nadam se prolasku u finale. I utakmicu sa Partizanom, naravno. Volao bih da Sloboda pobedi, ali jaka je Vojvodina za Slobodu. Možemo li proći u finale? Pa, trebalo bi. Igra se 180 minuta, pa ćemo vidjeti. Ako prođemo u finalu? E, tamo ne ilazimo na Partizan. Malo teško, da. Izgubit će Sloboda. Ne može da prođe dalje. A nema šanse. Pa trebalo bi da pobede. Ja na Crvenu zvezdu, a ne znam sada kako će to biti. Ja želim da pobede, da bude se najbolje. Ako pobede i prođe u finale sa Zvezdom, za koga ćete navijati? Ako prođu sa Zvezdom u finale, pa na Zvezdu naravno.